Gospodine Saviću, vi ste predsjednik mesne zajednice i svaka vam čast. Pokazali ste da stari još uvijek mogu da organizuju ove mlađe i da budu zajedno. Ja mislim da se ti malo mlađi od mene i pamti se organizacije koje sam ja... Mnogo pamtimo obojica. Mnogo pamtimo i znamo da smo radili kako smo to organizovali. Nastavio sam dalje kad sam otišao u penziju s ovim divnim ljudima ovde. I ja rekao sam da smo jedina mesna zajednica u Srbiji koja deci daje poklone za Banje večne. Oni daju za Novu godinu, to je ovo, mi to, evo, godinama već ovde praktikujemo i mislim da je nešto divno. Danas je nema hladnoća, inače bilo bi tu 300-400 ljudi. A danas je to došlo. Bilo je zaista lepo i ovo deluje, malo pre sam razgovorio i sa ocem sam to pomenuo. Vi delujete kao jedna porodica. Tako smo vezani ovde. Komšije, prijatelji, svi su... Ja sam najsrećniji kad idem kroz Brušić, često puno i sedam do naselje, i da me sretnu ti mališani koji se, kako sam počeo da dajem paketiće. Evo, posle danas 100 ljudi, 20 momci, 20 godina. Ćao da nam je rekao, ćao. Znači, ne imamo steći neki trak, gle. Evo da i vi čestitate Božić. Hristos se rodi i vaistinu se rodi, kad je oba kaže, tako je. Hristos se rodi. Vašim komšijama da život bude bolji. U svakom slučaju, komšiju ne možete birati, komšija je uvek dobar. Uvek je dobar svaki komšija. Treba se samo prema njemu prilagoditi ili on prema vama i bit će sve u redu.